što suncu lete, ponekad je stvarno glupo biti jer moj tata, kapiten starih asova, nikada nije bežao sa časom, niti pod klupom drčio lice, i svakog predmeta moj tata imao peticu. Uredan bio i primer za diku, ali iz tog doba moj tata nema sliku. Imao jednu, pa dao mami, kada je htela drugoga da urani. Oni se nisu ljubili javno, njima je učenje bilo glavno. Mene su tako ubrali sa puške, kad su na svadbi pucali s puške, njihov je život primer stradanja. Ja sam im samo